Dragi Matijas, zahvalna sam na danu kad sam te našla na Korzu i pozvala da dođeš u naš turistički ured. Uljepšao si nam dan na poslu. Hvala ti što si bio moj gost. Uživala sam gledajući slike i slušati tvoje priče. Želim ti puno sreće na tvom putovanju i nadam se da ćeš naći ono što tražiš i da se čujemo još. No, grazie. De nada.